Danas ćemo govoriti o vinu, ali ne na tradicionalan i svakidašnji način kao što ste već do sada navikli. Moja gošća je Sanja Janković, ona je mlada umetnica i slikarka koja koristi posebnu tehniku koja se zove vinorel. Vinorel tehnika, kao što samo ime kaže, ima veze sa vinom i to u stvari slikanje sa vinom. Ispada u, recimo da kažem, alternativnije tehnike, kao što su svitlovi, na primjer, za akvarel, za uljano slikarstvo. Ovo je malo drugačije zato što više može se poveže sa, recimo, kafom ili slikanjem čajem pre nego sa tradicionalnim tehnikama. Tako da je to onako malo jedna drugačija vrsta. A ko je tebi otkrio taj vinorel? Kako si ti počela uopšte da se baviš tim? Pa ja sam ga na neki način slučajno otkrila. Znači, ja pre nisam nikad čula za njega, a verujem da i većina ljudi nije. Zbog toga što nije toliko često upražnjavano. Mali broj ljudi uopšte slika sa vinom i odlučuje se na taj korak. Ali ja sam, pošto potičem iz Srema, mi svako malo imamo neke manifestacije vezane za vino. Malo vašar, malo svašta, bukvalno. Tako da, mogu reći, sam često dolazila u dodir sa vinom pre jedno 4 godine. I tada sam nekako, posmatrajući sve te boje, rodila mi se ideja naprosto da li to mogu da probam. Onda sam na internetu pokušala da nađem neke informacije i zaista jesam našla da u stvari ta tehnika, najstariji podaci su iz 11. veka, na primjer. Međutim, to je možda čak i mnogo ranije, jer vino je zaista dugo već sa nama i dugo je u upotrebi, a naročito u prošlim vremenima je bilo u širokoj upotrebi i verovatno zdravije čega je bilo piti nego ovu pijaću vodu tadašnju. Tako da ja verujem da je čak i možda i iz rimskog doba da je neko probao da uradi nešto sa vinom. A znam da se još pre renesanse koristilo, recimo, da se razređuju neki drugi pigmenti ili druge boje. Sanja Janković je završila Akademiju umetnosti u Novom Sadu. Na studijama je zavolela akvarel, pa je u nekom trenutku prirodno nastala i ljubav prema ovoj neobičnoj tehnici slikanja vinom. I onda kada sam otkrila svojstva vina kao slikarskog materijala, jako me podsjetilo na akvarel i sami rezultati su izgledali veoma slično akvarelu, kao recimo crveni akvareli, što i danas ume da zbuni ljude, jer zaista mnogo je slično. Vinorel je odveo u Rusiju, gde je svojim slikarstvom ulepšavala degustacije nekih od najskupljih svetskih vina. Danas živi i radi u Dubaju, gde je alkohol u potpunosti zabranjen. Kako ljudi zapravo reaguju ako primete ili ako im ti kažeš da to zapravo te boje koje koristiš su vino? Reakcije su najrazličitije. Recimo, ima i pozitivnih, ali ima i nekako duhovitih. Ali uglavnom su pozitivne. Jer prvo, dok ljudi u stvari prihvate u svojoj glavi da je to vino, a nije nešto drugo, odmah me pitaju, jo, pa kako si mogla tako dobro vino da potrošiš na ovako nešto, nisi ga popila, jer nekako najviše sam dobijala takve komentare, ali meni je to nekako zanimljivo jako i čak i šaljivo i ja volim da se šalim na taj način. A sad, pošto imam dosta poručbina, dosta mi, recimo, vinari naručuju, pa da isprobam na neki način njihova vina i ovako što se tiče kolorita, a vole, recimo, da naruči portrete svoje porodice ili na neki način svoje vinograde da se oslikaju i nešto vrlo simbolično. Bilo je i za nju, kako kaže, neobičnih ponuda. Tako Hrišćansku crkvu u Atlanti krasi 5 ikona čiji je autor u vinorel tehnici. Poseban izazov u slikanju vinom predstavlja činjenica da ni sam slikar ne zna kako će slika izgledati na kraju. Sanji nije teško da odoli vinu i prospe ga na papir, a ima li časnijeg i sretnijeg kraja za jedan grozd od toga da završi kao slika.